oni su ostavili i ove slike su bacili. Oni nisu normalni. Pogledaj. Pogledaj. To je moja slika kad Srbi dolaze sa Kosova da protestuju u Beogradu, da dokažu da im tamo nije dobro. Pogledaj. Mnogo nas je bilo fotografa. Ja sam se jedini popeo gore na konstrukciju i odozgo sliko i jedini imam taj ugao. I to je zaista istorijska slika, ona se u mnogim knjigama nalazi. I ovi prvi na čelu što vode kolonu, mnogi su danas mrtvi. Kosova polja. Evo, tu je jo, Bože, sve je to tu, pogledaj ovu. To je kad pokušavaju prvi put iz Kosova polja, pre onoga, da idu za Beograd i zaustavlja ih vod policije iz Kosova polja. I med njima su samo dva šiptara. Znači, Srbi lemaju Srbe. Sve je bačeno, a možda je nešto važno. Evo, do duše ima i kontakt šit, kontakt kopiju. Eto, to je ostalo od Ninove arhive, gde sam ja radio.